Predsednik je tokom nenajavljenog obilaska radova na deonici Surčin-Obrenovac objavio fotografiju sa radnicima na svom Instagram profilu. Radnici iz Čačka vredno privode posao kraju. Čestitam i hvala, objavio je Vučić na Instagramu. Bravo za marljive radnike iz Lebana i subotom na terenu u borbi za bolju Srbiju, napisao je predsednik Vučić na profilu Budućnost Srbije. Deonica autoputa Miloš Veliki od Surčina do Obrenovca, duga 17,6 km, bit će otvoren u prisustvu predsednika Vučića u sredu 18. decembra. Znači su se radovi privode kraju. Mnogo divnih prvi sam vidio danas vrednih radnika iz Čačka, Lebona. Ljudi su fantastični, po hladnom vremenu čestitani, rade velike posla za sve nas, za našu zemlju. Hvala im na borbenosti, čestitam svim građanima Srbije. Za 4 dana Surčin, Obrenovac, autoput otvoramo, dakle, Beograd, Čačak, za sat vremena, što smo sanjali decenije. Čestitam i živjela sam. Deonica Surčin-Obrenovac sa već puštenim deonicama u saobraćaj činit će autoput Miloš Veliki u dužini od 120 km. Otvaranjem te deonice autoput Miloš Veliki biće preko Surčinske petlje povezan sa koridorom 10 i Beogradom. Specifičnost deonice je veliki most kod Obrenovca, dugačak 1581 metar i širok 29 metara, koji spaja Surčinsku i Obrenovačku stranu. Početak izgradnje još jednog važnog autoputa za Srbiju biće svečano obeležen sutra, kada će u prisustvu predsednika Vučića početi radovi na izgradnji prvog digitalnog autoputa u Srbiji, Moravskog koridora od Preljine do Pojata. Autoput će biti dug 112,3 km i biće najširi u Srbiji, pošto će biti širi za 1,6 metara. Moravski koridor povezaće sve veće gradove centralne Srbije između Pojata i Čačka, Kruševac, Kraljevo, Trstenik i Vrnjačku Banju, što je područje na kojem živi oko 500.000 ljudi, a biće i veza između koridora 10 i autoputa Miloš Veliki. Podsetimo, predsednik Vučić rekao je 5. decembra posle potpisivanja ugovora za izgradnju Moravskog koridora da će kompletan projekat biti završen za manje od 4 godine.